Ne hoće svaki dan biti toliko ljudi, jer će ljudi biti u fazoni ono, nema šanse da osvojimo. Ali je biga, svako ima podjednako š... U jebote! 10 spina, brat. 10 spina, brate, ako sad ništa ne upadne. Mislim, dobro, to sam rekao svaki put kad je dalo dobar setup, ovo. Da. Samo rokaj koji. Bravo jebote, ludilo! Ludilo, vidi ovdje će da, ovdje će da, ovdje može spoj, ovdje će, nisam rekao ovdje će, ovdje može. Ajmo sad 15 mrtvih spinova, ludilo. Sad će da spoji. Ajde, bravo, može. Ovdje na dole ga gore, produži. Dole. Bravo, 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 ide ka ovom, ide ka ovom, te bravo ludilo. Svuda, gle, bravo, bravo, spoji ovo. Dole, dole, dole. Oj, Maksin! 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 Aaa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 a
Ti bro, samo spoji ovo! Pa spojio ga, spojio ga! Spojio ga! Deset hiljada jebote! Jel to to? Ako je ovo ovo, jel ovo ovo? Čekaj! Četiri! Kakav kol imam večeras! Nije neko moj rekao da ti teći. Teo sam ja da mu kažem, majke mi, i odmah sam rekao da se to rekao rekao pre njega, daj, dajmo da vam da se rekao. Kakav dan te, bro, 22.000 ljudi! Dobro, sve jedno, ja sam mu rekao da pada, on je počeo da šalka. Je moguće ovo, jebote! Au, brate!